ti Vučiću ne smeš nikad više se baviš politikom. Sećam se svojevremeno Švajcaraca koji nisu znali kako im se zove predsednik. To je zaista kako mali Perica zamišlja državu, evo. To je to. Pa da, u... Mislim, to je, zaista mi moramo da sedmo da imamo jedan dijalog. To mislite da bi... Pa vi kada bi znali, ne bi znali što je kampanja da vas udari u glavu. Da je bilo, da ali to je kad vam život izmakne iz ruku. Ja mislim da su naši ljudi pokazali da su mnogo odgovorniji i mnogo pametniji od mnogih drugih naroda i zemalja. I to je ono što je sjajno i... Dakle, vi u svakom trenutku morate da pazite šta radite, šta je... Kakav, mislim, kako vi... Znači, to je borba za pare, kao što se svako od nas bori u svom životu, za pare. U, to mi je super, aj, evo, to je za mene, aj ti beži davno. Znači, tog trenutka kada vidite njih... Vučiću lopove, Vučiću platićeš... Kad počnu da onako da šlajfuju na prazno i ne mogu da dišu. I u realnom vremenu. Dakle, to da takav primjer. Mi ne možemo da budemo da živimo sa glavom u pesku. Zato što egocentrici, tajkuni, perači novca ne puštaju nikog drugog da uđe u opoziciju. Pa najbolje je to. I činjenica je to bilo tako. Misliš, šta pričaju sve uzaludni ljudi, mogu da pričaju šta hoće. Znači, mi ovu zemlju treba da lečimo. Da lečimo. Pijana, razularena banda. Kad se napije pa maše, mi ćemo kad ja dođem, ti ćeš da vidiš. Ti si premijerka ove zemlje. A meni to nije normalna zemlja. Ali čekaj, bre, Čedo. Znači, mi ovu zemlju treba da lečimo. Čekajte, da se vratimo na ovu temu. Moramo da završavamo. Ok, onda isključite, nemojte pustiti to. A ja li kažeš, ne, Srbija će da vodi računa. Hvala ti za odbranu, nego da pustim. Možda mogu.